I pozdrav ljudi, sa vama je Zoki. Dakle, ljudi moji, dobrodošli u novi video kod Zokija. Šta danas radimo? Pa radimo Q&A 40 i neka epizoda. Dakle, ovaj serijal, druže, grami, puca, šalim se malo ja. Naravno, sve ovo sprdnje i to, ja vam odgovaram na neka pitanja kao nešto, razumete. Tako da, ostavite like, share, subscribe-ite se na kanal, da postanete najčešću mladinac na Balkanu i želim samo da vam se zahvalim što je pesma Nedostupan izgrmela i da vam se izvinim jer vokale sam ja malo zeznuo, znači nije Aleksa ništa kriv, ja sam kriv, ja na sebe preuzimam tu krivicu, tako da mogu sam bolje iskreno, ali samo ću reći da ćemo ja i Aleksa za kraj godine da napravimo lom i to je to. I još nešto, od oktobra brat se vraća aktivnom streamovanju. Ne držite me za reč, znači kad budem bio prva smena, palim live od 8 uveče pa ćemo do 10-11 igrati razno razne igrice. Vikendom, svaki vikend će biti live, tako da to je to što ću da vam kažem. I vreme je da se brat vrati jači nego ikad, idemo na 4K do kraja godine s Aleksinom i Zokijevom bengerčinom od pesme, tako da to je to. Ajde da krenemo mi sa Q&A. Kaže ovako, Peđa Jović, hoćeš li možda kupiti neku kvalitetnu kameru? Pa brate, za sad mi to nije u cilju, pošto imam ovu Logitech-ovu, jel, za streamovanje nju sam platio slagaću 12-13 hiljada, ako ne i više. Možda samo bi mogo da uzmem za blogove neku, ali opet morao bi da tražim one kamere kao što ima Guho, one Canon i ostalo, tako da možda bi za jedno dve godine uzo, ako bi naravno nastavio sa YouTube-om, a ja ne želim da ustajem još uvek, tako da to je to, možda za koju godinu, brate, vidjet ću. Hvala ti što si postavio pitanje. Miki, braća, telica moji, 4 pitanja dečko postavi. Kaže, kako si? Evo, brate, odlično. Kakav si mi ti? Kaže, Dream Car, to svi znate, Zokijeva G-klasa. Sljedeći auto koji bi kupio, zamenio. Za sad vozim C4-ku, ne bi ga menio još uvijek, ali ako bi menio, onda bi voleo da to bude ili Renault, ili ovaj, kako se zove, bože, ili Renault, ili ovaj, oj, sad mi je na vrh jezika, ne mogu da se setim. Nebitno, znači, Renault ili ovaj drugi, ne mogu da se setim sad. Kada će neki giveaway? Pa verovatno kad se budem vratio streamovanju, brat će da vam napravi jedan giveaway, a? Hoćete da se vratimo jače nego ikad, da slomimo scenu. Tako da vidjet ćemo da bude neki giveaway čim se budem vratio. Hvala ti, Miki, brate, što si postavio pitanja. Jovan Božić kaže, Zoki, da li ćeš snimati video Stumble Guys gde otvara spinove ceo video? Pa brate, iskreno ne znam. Ja i one serijale treba da pozavršavam, a više mi se isplati da streamujem nego da snimam videe, tako da verovatno će to više biti dok ne završim te serijale. Kad to završim, onda igramo sve i svašta zajedno, to vam ja obećavam. Tako da, ne verujem, brate, da će biti, ali, u live-u šta otvorim od spinova, otvorio sam, tako da to je to. Hvala ti, brate, što se postavio pitanje. Bućan Aleksa, producent moj, kaže, šta očekujete od Aleksinog albuma? Brat je izbacio sledeće godine album. Samo ću da vam kažem da brat veruje u njega i da će izbaciti pizzicato album, brate, da će biti najprodavaniji i to je to. Tako da, iskreno, Aleksa, nadam se da ćeš pokidati, ali prvo ja i ti da uzmem ono što je naše, znači Zoki X Aleksa, tamo pred kraj godine, čisto da vam najavim samo hit godine, da se spremite, da pozovete vatrogasce, da slučajno ne govori scena zbog nas dvojci itd. Tako da, hvala ti, brate, što si postavio pitanje. Idemo na pitanja sa YouTube-a. Kaže ovako, Ardobo, hoćeš li igrati neke horor igrice? Pa iskreno imam. Mogu bi Outlast da igram, što da ne. Primamljivo mi je, tako da možda bi Outlast mogu i to je to. Jovan Božić mi isto pitanje pita kao i na Instagramu, rekao sam već, tako da neću odgovoriti. Hvala ti, Božiću, još jednom na pitanju.
Mate Batet, ko će vinati Worlds u LoL eSportsu? Brate, ne pratim LoL eSports, samo Counter, za sad. Tako da vidjet ćemo ko će tu vinati i šta će biti. Sad jedino što pratim jeste ovaj ESL, vidjet ćemo kako će ko proći, tako da to je to. Favorit mi je za sad samo FaZe. I ne imam više nikog. FaZe, možda i G2 bi mogli da uzmu. I Vitality mi se jako sviđa. Znači i njihov country je jako dobar posto, tako da... Eto, ta tri tima navijam pa ćemo vidjeti, brate, ko uzme ulogu. Ne, ljutim se, brate, i da FaZe ispadne, tako da to je to. Stefan, da li će biti nekih novih serijala? Pa vidi. Čim završim ovo, u planu mi je da vam snimim Bully, pošto imam prevod za njega. I to bi išlo samo nedeljom, bukvalno kao serija da vam ide, znači svake nedelje tipa 8 i 5 upalite YouTube, gledate Zokija kako igra Bulija i eto. Možda Bully sa prevodom, jedini novi serijal koji ću da najavim i to je to. Atila YouTube, hoćeš sljedeće godine na more? Ne verujem, brate, imam neke druge ciljeve i planove, o tome ću morati da vas obavestim. Još malo, ali neću još da žurim, da ne bi napravio ja neku kardinalnu grešku ili nešto, znači još uvijek moram da razmislim dobro šta ću i kako ću, tako da čim budem nešto odradio sam sebi, to jest kad budem razmislio, jel te, onda ću vam objaviti taj video, reći i to je to. Kaže Noah de Yerboa. Mišljenje u Ricardo Buriću, brate, ja ni ne znam ko je to, evo, ja iskreno ne znam ko je, ja sam iskreno ne lažem nikog, nema pojma ko je taj lik, ali mogu da kažem sve najbolje, ja koga ne znam. Da li bi napravio neki serijal za GTA 5? Iskreno bi, video sam neki komentar da hoćete 5M, tako da može i 5M i onaj Rage MP da se igra kod mene, tako da nije to problem, moramo naći neki onda server, pa da live-amo zajedno i to je to. Kratos, voliš li politiku? Samo što dalje od politike, brate moj, puna mi je glava svega i znači ne mogu da verujem. Noah de Yerboa kaže, Haaland ili Vlahović? Pazi, ovo ti je najbolje pitanje koje sam možda i dobio u ovom Q&A. Vlahovića više volim zato što igra u Juventusu, Srbin je, jel, igra za našu reprezentaciju. Ali Haalanda gotivim samo zato što igra za City, jel, mali... Lomi, brate. Tako da ću reći 50-50 da ih volim, jer ne želim da pravim neku razliku, tako da to je to. Da li imaš posao ili samo snimaš na jeta, pita Stefan. Naravno da imam posao, brate. Radim 3 smene, tako da ono. Kad stignem, bože, kad stignem onda izbacim video i tako. Kaže Stefan, jel imaš svoje ciljeve? Naravno, brate, uvek Zoki ne ide nigde bez ciljeva, tako da pamet u glavu i gaz gori. No, a da jer boa, koji je tvoj posao? Mislim da sam rekao to u prethodnih 10 Q&A, ali i u ovom ću... Znači, samo ću reći autoindustrija dovoljno. Znači, autoindustrija to vam je dovoljno i to je to. I poslednje pitanje... Poslednje pitanje, ćeš igrati Minecraft Pokemone? Minecraft možda ću streamovati preživljavanje, ali Minecraft Pokemone ne, tako da ono, ne verujem, brate, ništa od toga. Ništa ljudi, to je to za ovaj Q&A, hvala vam što ste gledali, što ste bili uz mene do samog kraja. Ostavite like, share, subscribe-ite se na kanal da postavite najčešće mladinac na Balkanu. Mi se vidimo uskoro u nekom narednom videu, do tada od vašeg Zokija imate veliki, veliki pozdrav.